Branch, izvolite. Slobo, divan dečko, lep, pametan, pevaš kao bog, znači tebe slušati, ne znam, ja sam fan, znači veliki fan. Samo sam htela da te pitam, pošto ni sa Kijom nije išao kako treba, nekako ni Luna ne ide uz tebe, nemoj da mi zameriš. Ne želim da mi ni Luna zameri. Previše si dobar prema Luni, a ona je toliko razmažena da ja dve sekunde nju ne bi trpela. Eto, toliko želim ti svu sreću i jedno veliko, imam jedno veliko izvinjenje za Jacksona,